80-te su ponovo u modi. Srpska Madonna. Hajde, hajde, neka vide svi. Crveno i narandžasto. I Madonna bi joj danas pozavidela na ovoj modnoj kombinaciji. Jovanu Tipšin smo zatekli na snimanju novog spota Tip Top Sređenu. Nova pesma koja se zove Voli me, pesma je sa Dragan Brajević Braja i aranžman je radio Kobac, Aleksandar Kobac. U kadru nije bila sama. Društvo joj je pravio papagaj koji je po svemu sudeći uživao u novoj melodiji. Rešila sam da snimim nešto brže zbog situacije koje se nalazimo, dosta više tuge, bola, patnje, da nešto to bude malo veselo. Svako će se pronaći u ovoj pesmi. Idemo, idemo. Sada kada su ukinute COVID propusnice, nastupa će biti sve više. Baš sam srećna, eto i zbog ljudi uopšte da mogu normalno da funkcionišu, ja da se živi normalno i dosta bilo 2 godine. Ja uskoro, mislim uskoro u maju mesecu, 28. maja, putujem za Cirih i imamo kao Guča zove se manifestacija. 28. maja nastupam, bit ću pored mene i moje drage kolege Aca Lukas, Dragana Mirković i Džani. Za Oskara sam glumio. A kako razgovor da prođe bez Ace Lukasa? I Jovana je naravno ispratila sve što se događalo oko izbora za pesmu Eurovizije. O Aci i Lukasu sve u superlativu, zaista. A sad, znate kako, to je tako uvijek kad se takmičite, kad je svi mi želimo kad se da takmičimo da budemo prvi. Prosto, ali takva je situacija. I ne mora bolje, srce samo... A za pobednicu Konstraktu pevačica ima da izjavi sledeće. Umetnica mora biti zdrava. Da, kad sam gledala prvi put, odnosno njen nastup, i bila sam kod sestre i kažem, šta je ovo? Nervni sistem, šta je to? Srce kuca. I onda kad je počeo refren, biti zdrava, i ja kažem gotovo, ovo je hit, rekao ovo će da pobedi. Imala sam prilike da čitam tekst, izvukla sam da vidim šta piše toliko i u čemu se peva, ali sam ukapirala da je to jednostavnost ovog života. Dižemo u čašu, da nazdravim svima. Njoj ipak nije ni palo na pamet da se prijavi na ovo takmičenje. Mene to ne interesuje. Nisam, mene to nikad nije zanimalo. Nemam neke afinitete, nisam nešto ljubitelj tih takmičenja, jer svi volimo da budemo prvi, a kao ne volimo, znaš. Tako da bolje da sam u miru, samo sa sobom, nego da se stresiram, nerviram i tako dalje. Volim uvek da, mislim, volim svoj posao, volim svoju pesmu, ali nisam pronašla sebe i ne vidim sebe na Beoviziji. Jovanine želje su malo drugačije. Mene je jedna velika želja da snimim 8 grčkih pesama u tom fazonu, pošto to je neki stil koji ja volim. Sarađujem sa Bugarima, gde mogu da dobijem autorska prava. O tom potu, to mi je negde tamo želja, i da uradim 8 spotova i da snimamo sve, na primjer, u Grčkoj. Grka jednog taman da nađe. Nema, ne. Naši muškarci su najljepši muškarci. A balkanski muškarci vole jake žene i prirodne, od glave do pete. Silikona bez, što Jovani sasvim odgovara. Ja nemam ništa protiv, ali ja se plašam tih operacija i tih totalnih anestezija. Pogotovo, ja bosatili pa me steže neki put, pa ne mogu da dišem. Zamisli tek nešto što je u vama, što nije prirodno. Jer prirodno je najlepše.